Dragi gost emisije You Magazine je Goran Novaković, pisac i profesor nemačkog jezika. Dobar dan, gospodine Novaković. Dobar dan. Ali pored toga, i čovjek koji radi u magistratu, MA 30 i... Ne, MA 17. A za čega je MA 17? Za integraciju i diverzitet. To znači da ste prava osoba za You Planet televiziju. Biće mi drago. Bavimo se integracijom, spajanjem ljudi, razgovorima na divne teme, a pravi divan povod za ovaj razgovor je vaša knjiga Beč za naše. Ja sam dobio posvetu, ova knjiga koju ja držim je na našem jeziku, a i nekoliko ćemo pokloniti u nemačkoj verziji. To je vaše delo, odlična knjiga, dragi gledalci, ovo je tako simpatično štivo, duhovito, sa žalkom u kojoj se objašnjava sve ono što je potrebno da naši ljudi shvate o Austrijancima, a Austrijancima se objašnjava sve ono što treba shvate o nama. Tako je, pošto integracija nikada nije jednosmerna ulica. Kada čovek želi da se integriše, on se potrudi. Jel? Sad je veliko pitanje da li treba oni koji uvek dođu da se prilagode onima koji su tu, o tome možemo do sutra da diskutujemo. Ali ono što je važno jeste da se učini korak u jednom pravcu, znači u pravcu onih koji su ovde starosedeoci, a još je važnije da starosedeoci naprave korak prema novima. E, taj korak je vrlo težak jer su Austrijanci već dosta umorni od migracije. Vi ste i profesor nemačkog jezika, već 30 godina, učite austrijske snaje... I zetove naš jezik. I... Ja sam po osnovnom zanimanju profesor svetske književnosti i nemačkog, a u mojoj delatnosti na bečkim narodnim univerzitetima od februara 1992. podučavam Austrijance odrasle našim jezicima. Koliko mi imamo jezika? Danas 4 zvanična, koja su nastala iz nekadašnjeg srpsko-hrvatskog, odnosno hrvatsko-srpskog, a to su srpski, hrvatski, bosanski ili bošnjački i crnogorski. Kolika je razlika između tih jezika, profesor? Kada se želi, ogromna. Ne trebaju nam, naravno, slušalice, niti prevoditelji, što bi rekli Hrvati, ili prevodioci, što bi rekli Srbi. Ali ako, na primjer, samo kažemo komad kruha i parče hleba, tu su toliko ogromne razlike da stranac nikada ne bi ni naslutio da se radi o istom jeziku. A da li treba titlovati filmove? Naravno da ne treba, zato što se 80% razlika između tih jezika sastoji u ekavskom i jekavskom izgovoru. I to je sve. Vi ste rođeni Beograđanin. Da. 62. godine ste, ali 1962. Da, kad bi bilo, da. Sa Bulburdera. Sa Bulburdera, jes. To je... Sa L, Bulbulder, a ne Bulbuder, kako mnogi... Bulbulder. Zato što je to na turskom Slavujev potok. Slavu je Bulbul, a Der je potok. Vaš otac je bio mangup iz... Pravi gradski. Te... Iz tog kraja, s Bulbuldera. Bulbulder. Evo, na Bulbulderu su bile te tuče koje su opisane u nekim našim filmovima. Da. To su bili momci koji su trenirali boks ili neke veštine i onda su išli na ferku. Takav je bio i vaš otac. Jest, vrlo nezgodan tip, istetoviran, bokser, džokej, skakač sa trampolina takozvanih u Dunav i tako dalje. Znači mangup. Žešći, zvali su ga Maša, što je skraćeno od mangup. Kako se sećate tog vremena Beograda u kome ste odrastali? Odmah mi se probudi jugonostalgija takozvana koja je danas toliko ozloglašena, ali ja sam od uvek bio ubeđen Jugosloven i u svojoj biografiji imam samo dva državljanstva, a to je bivše jugoslovensko i današnje austrijsko. Dakle, Beograd je bio tada, da tako kažemo, uredan grad. Bio je grad sa savršenim saobraćajem za one prilike i onaj broj automobila. Bio je grad bez kriminala, osim naravno ubistava i strasti koja uvek postoje ili iz neke osvete. Nisu postojali klanovi, nije postojala opasnost da te ubije budala i tako dalje. A da ne pričam sada o infrastrukturnim i o arhitektonskim poremećajima koji su nesagledivi i jednog rođenog Beograđanina
bacaju najdublju depresiju. O tome pišete u mnogim vašim knjigama, da, ima jako lepih dela. Moram da se izrazim. Kasnije ćemo da vaša dela predstaviti, divna su zaista. Ja čitam vašu knjigu, još je nisam pročitao celu, ali ova knjiga, Beč za naše, može čitati sa bilo kog mesta. Gde god otvorite, imate jednu novu temu i to ćemo posle da objasnimo. Divna knjiga, zaista preporučujem od srca svima, jako lepo napisana, ali nije ni čudo obzirom da ste vi završili svetsku književnost i da je vaš raspon izučavanja književnosti 2500 godina. Tako je. Ja sam studirao u vreme kada, što za današnje ljude zvuči verovatno neverovatno, a pogotovo za današnje bolonjske studente, koji završavaju u turbo roku svoje 3 godinice, u moje vreme nije postojao jedno semestralni ispit. Najmanji ispit koji sam ja morao da polažem je imao bio 2-semestralni, pa zatim 4-semestralni, a estetika je bila 6-semestralni ispit, a diplomski 8-semestralni. A usput čitate milion dela. I sve pročitate? Pa ne sve, ja sam bio malo hazarder, nisam bio pošten u studijama, moram da priznam. Pisci koji su mi bili dosadni, njih nisam pročitao, nego sam išao na proći ću, neću proći. Kako vam se dopada Socijalistička Federativna Republika Jugoslavije? San snova. Hoćete to ikad ponoviti? Nažalost ne, ali nije moderno biti Jugosloven. I u ono doba, koliko znamo, 23 miliona stanovnika, samo je bilo 1,5 miliona deklarisanih na popisima, što je znači predstavljalo sektu. Međutim, suštinski ta sekta, ako igde živi, to sam i ja rekao više puta i još neki, ona živi ovde u Beču. I Beč je u svakom slučaju Jugoslavija u malom. Tu se slažemo. Od 69. godine, a tad sam ja rođen, učite nemački jezik. I to neverovatno, još od prvog razreda osnovne škole u Beogradu, koja je to osnovna škola i otkud se učio nemački jezik još tada? Ja kada ovde, na primjer, u Austriji čujem, kada neko priča sa mnom, Austrijanci, koji mi kažu vi iz istočnog bloka, ja dobijem takav nervni slom da bih najradije tu osobu bar prodrmao, ako ne i ošamario, jer je to zlonamerno izvrtanje istorijskih činjenica. Znači, istočni blok je bio Varšavski blok. SFRJ nikada nije bila član istočnog bloka, kamoli Varšavskog, jer je, kao što znamo, 1948. došlo do rastanka, kako god do tog slavnog Titovog, ne, Staljinu i tako dalje. Znači, ja sam u Titovoj Jugoslaviji kao radničko dete iz čiste proleterske, ulično proleterske porodice, nismo mi imali nikoga na selu za pola svinje i džak brašna i krompira da dovučemo svakog vikenda. Ništa, samo što zaradiš. E, dakle, ja sam kao dete iz te porodice koja je odrastala u stanu od 32 kvadrata sa tatom, mamom i babom, završio ne bilo koji fakultet da bih našao uhlebljenje, nego besplatne studije savršenih stvari, a učio sam nemački od prvog osnovne, znači osnovna škola Narodni heroj Dragica Pravica, pa je i to smetalo novima, da se i njeno ime nije smelo više, nema više ni njene ulice, nema više ni njene škole. To su isto stvari koje mene duboko bole, jer ta žena je bila narodni heroj. Dokazano. Ali kako god, mi smo u toj školi od prvog osnovne, bila je eksperimentalna škola i učili smo nemački jezik sa po 4 časa nedeljno, a srpsko-hrvatski sa po 2. Neverovatno. I svih 8 godina. Imali ste divnu nastavnicu. Jeste, Ružica Ilić, legendarna, verovatno nije više među živima odavno, ili možda i jeste, ko zna, žene žive kao kornjače. Ali ona nas je zaista učila svojim DDR-ovskim principom, jer je studirala u istočnom Berlinu, tako da je se učila gramatika od prvog sekunda. I šta kaže, uzmite svesku sa crvenom linijom po sredini. I onda levo upišite svaku reč. Der tiš, des tišes. Di tiše. I tad ste naučili tu nemačku reč. Kad znate genitiv i kad znate množinu. Onda mi je bilo simpatično sa početka da učite austrijske zetove i snaje srpskim jezikom. Ima puno snaja i zetova. Pa ste ovako, ja pošto predajem, nadam se, vrlo iskreno i pošteno, jer stalno čitam razlikovne riječnike i sve ostalo, želim da budem vrlo objektivan. A to nisu samo one koje uče srpski jezik, nego i hrvatski i bosanski. I onda ih ja uvek na početku pitam
kakvi su motivi za učenje jezika i uvek dolaze odgovori, moj dečko je iz Bosne, moja devojka je iz Srbije, moj ne znam koji i tako dalje. Međutim, struktura tih ljudi, ja predajem 30 godina, bilo ih je oko 1500 do 2000 živih odraslih Austrijanaca, je vrlo zanimljiva, menjala se s godinama, na primjer 92. kada sam počeo, to su bili ljudi koji su pomagali izbjeglicama. Znači, to su bili saradnici katoličkih župa, bečkih, pfara i tako dalje, to su bile socijalne radnice, liječnice ili ljekarke ili lekarke, tu imamo već tri reči, bosanski ljekarka, hrvatski liječnica, srpski lekarka i tako dalje. To je jedno veliko bogatstvo, jel? I onda ti ljudi jednostavno se teško muče da bi naučili jezik, na primjer, ono vreme izbeglica, a danas na osnovu mnogih mešanih brakova svojih tastova i tašti ili svekrova i svekrva ili punaca i punica. Znači, ja kad čujem da je njihov motiv da razumeju tasta i taštu ili svekra i svekrvu, ja mogu samo se smejem. Ja kažem, gospođo, zaboravite to. Na Narodnom univerzitetu da naučite toliko dobro, tako težak jezik, da biste razumeli dijalekt iz nekog brda, zaboravite. Ali su vrlo simpatični, vrlo se muče, naš jezik je izuzetno težak. Šta je teže, da naučimo mi nemački ili da Austrijanci nauče srpski, hrvatski ili bošnjački? Ovo drugo je teže mnogo, zato što mi imamo ono što imaju svi slovenski jezici, a to je svršeni i nesvršeni vid glagola. Austrijanci, znači, mogu sve da nauče i čak i padeže koji nisu laki, ali kada treba da upotrebe vezivati, vezati, pa odvezivati vez ujem, a odvezati vež em, pa kad, šta, kako, znači, to mogu da studiraju i 10 godina, nikada ne savladaju. Naprimjer, kažu uvek voz uđe u stanicu umjesto ulazi ili ne mogu da se sećam umjesto da se setim toga i tako dalje. Ali to je, na primjer, jedna specifičnost našeg jezika koja je skoro nesavladiva za ljude koji govore nemački. Đak generacije, sa 14 godina novinar, saradnik smer usmerenog obrazovanja, studira svjetsku književnost, bavio se skoro nikad novinarstvo, osim u Beču, jer je jedan od osnivača čuvenog bečkog informatora. Glasnika. Glasnika, oprostite. To je list, ja ga se sećam iz 96. i 97. u kome smo mi, to jest ne ja, nego stariji od mene, mogli da saznaju koji su zakoni promenjeni u Austriji, šta se sve treba spremiti za vizu, kako se dobije viza i uopšte, kako je došlo do toga da to radite? Pa radio sam prvo moje, da tako kažem, ja sam u Austriju došao sa vizom, prvom, kada nisu bile potrebne vize. Na mjesec dana na stipendiju Austrijskog ministarstva nauke, pa sam onda došao na drugu stipendiju Austrijskog ministarstva nauke, petomesečnu. I onda, pošto je počeo rat sa isticanjem moje vize 92. i pošto je otišla mast u propast, ja sam dao otkaz na Narodnoj biblioteci Srbije, gde sam radio i bio državni bibliotekar i ostao u Beču, gde sam upisao doktorat iz književnosti i trebalo je da pišem o mitologiji u književnosti nemačkog nacionalsocijalizma. Molim, da li to sme neko to da pomene? To sam izučavao u Hofburgu. Šta je vama rekao profesor? Šta vam je rekao profesor kad ste doneli? Pa profesor je bio malo zapanjen, rekao je, pobogu kolega, zašto ste takav mazohista da se bavite tako dosadnom književnošću? A ja sam rekao, znate profesore, ja znam da to niko neće nikada ni pročitati, ali nekako mi se čini da i u mojoj zemlji dolazi i nacionalno i socijalizam. Tako da sam, jednostavno sam želeo, ali nikada to nisam uradio, zato što se ispostavilo da je moja osnovna diploma nije jednako vredna austrijskoj, pa sam sa doktoratskih studija prebačen na osnovne studije i onda sam nadoknadivši potrebne ispite, kada su mi rekli da opet treba da radim diplomski, rekao da ne želim da trpim poniženja i da ću ostati maturant. Tako da sam sada, posle završenih osnovnih studija od 4 godine, u strašno teškog diplomskog ispita, osmosemestralnog, položenog, i 4 godine posle diplomskih studija, ja sam maturant i tu gde radim sam plaćen kao maturant. A radite u magistratu. Na kojim poslovima? Moji poslovi su u stvari bili do sada raznoliki. Prvo sam radio u Bečkom fondu za integraciju 10 godina.
I onda kada je iza vreme Bečkog fonda za integraciju sam izdavao Bečki glasnik. To su bile novinice koje su ličile na kineske zidne novine sa dve, tri sličice crno-bele. Sa plavim slovima. Jeste, i sa ogromnom količinom informacija koje su mnogim ljudima bile korisne. A to je bio internet tog vremena za naše. Tačno, tačno. Tada sam čak pokrenuo i pisma, brief šule, dopisnu školu nemačkog. I onda su me neke žene zvale, sećam se ko sad, kao joj, hvala ti ko bratu, najzad je neko mi objasnio. Mi to tako sednemo na pauzi pa prelistavamo i učimo nemačko. Ja sam jednostavno to sveo na prošlost, na ono što je osnovni medijum, a to je samo pisano i da. I ono na što sam posebno ponosan bio je da u to vreme, iako smo bili 100% finansirani faktički od grada Beča kroz fond za integraciju, da sam imao 50% pretplatnika od ukupnog tiraža, 50%, i ljudi su čak zvali godinu unapred da pitaju o smeju za iduću godinu već da uplate tadašnjih 100 šilinga, odnosno 7,27 evra kada se posle prešlo na evre. I imao sam toliko davalaca oglasa da nisam mogao od njih da se odbranim. Ja sam ih birao jer nisam želeo ni narodnjake, ni vračare, ni nikoga, ni one koji ljude, da tako kažem, obrlaćuju, nego sam, da tako kažem, primao, jer sam imao tu mogućnost, uglavnom ljude koji pomažu ili savjetovališta ili advokate koji su provereni i tako dalje. Jer kada čovek radi u toj sceni, on zna ko su ovi, a ko su oni, jel? I onda kada je to obustavljeno i kada smo prešli u grad Beč, ja sam postao saradnik magistarskog odeljenja 17 za integraciju i diverzitet. Ko ne zna šta je diverzitet, to je upravljanje raznolikošću. Znači, u Beču imamo danas 200 nacija i grad se trudi da u okviru jednog tima koji govori 24 jezika, što više nacija i communities takozvanih grupa u Beču oslovi, da im ponudi savjetovanja na tom jeziku, da ponudi prva savjetovanja za nove doseljenike, da ponudi bonove za učenje nemačkog itd. 200 nacija živi u Beču. Skoro. U Ujedinjenim nacijama ja mislim da ima 207 ili 8, a u Beču je živelo prošle ili pretprošle godine 182, 184, moguće je da ih sad već ima i 200, ali ne radi se naravno o tome da je svaka nacija zastupljena sa stotinama i desetinama hiljada kao naša ima. I Turska, nego imaju dva predstavnika, tri, jednog, šest. Ali ipak jedno 80-ak nacija ima preko 1000 ljudi u gradu. Da li se zna koliko u Beču ukupno živi stranaca, otprilike? Kako da se ne zna, 52% stanovništva su osobe takozvanog doseljeničkog porekla, pošto ja ne volim izraz migrationshintergrund, znači migraciona pozadina, kao da se radi o stražnici nečijoj. Kad smo već kod stražnice, držite poklon majicu za mene sa tipičnom, najstrašnijom psovkom na nemačkom, koju nećemo prevoditi. Nećemo, ko razume, shvatit će. Meni ste dodelili taj poklon. Tako je, da bi, iako sam ne znaš, ili ti, ili mi, ili vi, ko smo mi, to je jako provokativno i to sam napravio kada je bio teroristički akt u Beču. I kada je po nekoj navodnoj izjavi nekih tamo ljudi, Bečlije su kao govorili tom teroristi Schleichtichtu Oašloh. Odnosno, vuci se smradu ili čmaru ili sad mogli bismo i ovako i onako. Ali da tu stanemo. Tako je. Jedna jako bezobrazna psovka. Možete mi reći, obzirom ste dobar poznavalac i germanistike i nemačkog jezika, ali i austrijske verzije nemačkog jezika, kakve su naše psovke sa Balkana u odnosu na austrijske? To se vrlo često trudim da mojim učenicima posredujem, zato što su naše psovke u principu neprevodive za nemački jezik. Nemački jezik je vrlo skroman kada se radi o uvredama i o psovkama. Ovde je najveća psovka na J, J se u koleno. Znači, to jednostavno mi možemo umorno da se nasmejemo kad nam to neko kaže ili kad nam neko kaže ti čmaru, bar mi koji znamo šta su psovke, možemo samo da kažemo, e brate. Naše psovke su, kažem, teško prevodive, tako da ja kad vidim da nema mnogo baš ono zatucanih katolika u grupi, znači starijih gospođa koje bi pocrvenele i tako dalje, onda udarim po psovkama. I oni jednostavno ne mogu da razumeju uopšte, šokirani su potpuno i najgore im je od svega zanimljivo psovanje Boga. To je za Austrijanca nezamislivo.
možda i majku i sestru, pa čak i oca u Crnoj Gori, ali i Boga. Na. Da li smo mi strašniji od Mađara? To ne znam, jednom sam pitao jednog mađarskog kolegu sa sečenje biblioteke nacionalne u Budimpešti, koja je njihova najgora psovka, e da bih uporedio kao sad naše, jer kao Mađari kada psuju. Čuli smo da su. Ja kad sam čuo, ja sam se smejao, ja kažem, ako vam je to najgora psovka, jer se i tamo radilo o uvredi nekog sveca, kao, odnosno svete osobe, pa... Ja. Dobro, tu ćemo da stanemo. Ova druga majica ima drugi natpis. Druga majica je Bitte Hochdeutsch. Ja sam inače pre 10 godina pokrenuo seriju majica White und Bright. White und Bright znači nadaleko i naširoko, za one koji ne znaju. I onda tako pišem Bitte Hochdeutsch, onako kako bi se to na našem jeziku čitalo. I retki su Austrijanci koji to mogu da pročitaju. Ovu ogromnu majicu može da dobije neko ko se javi, znači sa velikim stomakom, ako voli zlato, to mi je zlatna edicija za 10 godina. To ćemo dati našim prijateljima kad ovo bude na YouTube-u, pa prvi koji komentariš, dobit će ove knjige i dobit će po majicu. Tako je. Inače, moje majice s raznim natpisima, evo, na primjer, s ovakvim, možete da... Pazite na mikrofon, šušti sada. Možete da napravite u internetu. Vidiš, baš mi je tu mikrofon gde treba da pokažem. Evo, sad će to da šuška i da krca. Neka, malo, evo. Ales Wurst, jel? Znači, u današnje vreme ovih ratova i korone može čovek da živi samo ako mu je sve jedno, odnosno ako mu je na nemačkom sve kobasica. Ales Wurst. A bila i ova pevačica koja se zvala Kobasica. Conchita Wurst, naravno. I napravio sam i za nju majicu sa brčićima. Wurst. Interesantno. Međutim, odavno pišete, još od srednje škole. Tako. I od vašeg smera novinarstva. Jest. I jako puno pišete. Jako puno pišem, jako puno prevodim. Odnosno vrlo, odnosno veoma. Da li prevodite sa lakoćom, sa našeg jezika na nemački? Sa nemačkog na naš prevodi sa apsolutnom lakoćom, brzinom prepisivanja, a obrnuto mi treba još uvek šlif od nekoga koji je ovde rođen, a pismen. Znači, U ovoj vašoj divnoj knjizi ima raznih događaja. Recimo, kad ste vi došli puni znanja nemačkog jezika ovde, vas namerno nisu hteli da razumeju na ulici kad im se obratite i vi njih niste razumeli, došlo je do nesporazuma. To je zato što ljudi u Beču govore vineriš. Tako je. Ljudi u svakom gradu govore gradski žargon. U Beogradu beogradski, u Zagrebu zagrebački, u ne znam kom... Sarajevski. Tako da nisam ja zbog toga sad bio, da tako kažem, uvređen. Ja sam bio jednostavno nemoćan. Ja sam čuo samo posle toliki godina učenja, posle poseta zapadnom Berlinu, posle poseta Frankfurtu, Bielefeldu, silnim nemačkim gradovima, ja dođem u grad gde mi se čini da sam u Helsinkiju. Znači, ne razumem ni jednu jedinu reč. Tako da znam kako je našim ljudima koji uče nemački na kursu, jer oni tamo nauče ich auch, a na ulici čuju i a. I ja. Ja. I tako. Was willst du? A Bečlija kaže šta hoćeš? Was willst? Was willst? Was willst? Was willst? Was willst? Evo, to piše. To mesto sam obeležio. To su moji omiljeni primeri uvek. Zato što se na kursevima uči književni nemački. Ne može profesorka profesor da predaje ulični jezik, logično. A čovek se onda oseti nemoćno, jer hoće da govori sa Austrijancima, a oni govore jezikom koji on nije čuo na kursu. I onda zavisi sve od intenziteta kontakata sa domaćim stanovništvom, kako će ko proći. Ima mnogo naših ljudi, na primer, koji su nesigurni, dogod kao ne znaju super, neće da pričaju. Ne naših, svakih. Ima onih koji, na primer, pričaju bilo kako, baš ih briga. Ima ovakvih, onakvih. Jer psiha odraslog čoveka, uopšte predavanja odraslim ljudima, rad sa odraslima u obrazovanju, je nešto vrlo kompleksno. Nisam ni sanjao da je toliko teško. Jer su to formirane ličnosti. Ja priznajem, i ja sam imao taj problem. Došao u Beč sa 42 godine. Završio 5 kurseva na EMS-u, pojma nemam nemački, a nijedna profesorka ili profesor nisu bili Austrijanci. Dobro, to je sad druga priča. Slovakinja, Mađarica, čovek iz Poljske i neko tamo. Mada to ne mora ništa da znači, ti ljudi mogu da budu vrlo dobro obrazovani i posvećeni. Isto kao što, na primer, ja bez problema predajem hrvatski, jer od mene će neko ko uči hrvatski mnogo bolje
razumeti lijepo, nego od pravog Hrvata. Od pravog Hrvata će čuti lijepo i neće znati da se piše sa IJ. Jel, tako da ovaj... Profesorski princip, da se sve objasni. Tako je. U ovoj divnoj knjizi postoje momenti šta znači bečka tišina. Da. Bečlija hoće tišinu u svom stanu. Po svaku cenu i u svako doba. Zatim, bečki penzioner. Bečki penzioner. Živi 100 godina, nikad ne umire. I ima kucu uvek. Ima kucu. Onda ima bečki ubani. Tačni, precizni, slabo bučni. To jest, ne puno bučni. Jer ima i bučni. Pa ušunjavaju se u stanicu. Da. Tačni. Tačni. Zatim, struktura bečkog društva, mentalitet. Bečke kaste. Kaste. E, da, to je zanimljivo. Bečke kaste. Kaste. A ti ovde kao stranac teško možeš doći... Da uđeš u bečku kastu. To je skoro nemoguće. Skoro nemoguće. Isto kao što u svakom gradu gde su kao pravi građani nadmeni, kao što najčešće jesu, oni najređe puštaju ljude iz drugih krajeva, takozvane pridošlice u svoje krugove. Naravno, ovaj, imaju i takve, ali to uvek se čuva neka ekskluzivnost svoje kaste. Da tako. A bečka ljubaznost? Bečka ljubaznost je za mene bila kao nekoga sa Balkana potpuno neshvatljiva. Znači, danke bitte gerne, bitte danke gerne, dano noćno. E, ima ovde opis od pola strane, kada čovek u jednoj najobičnijoj prodavnici želi nešto da plati na kasi. Yes. Ovo je sve, dragi gledalci, opis razgovora prodavačice i čoveka koji kulturno želi nešto da plati. Da. To je, mislim, bolje pročitajte. 100 puta bitte, danke, danke, bitte. Da. Pa onda sitni novac, pa onda noch einmal zero. Da, da, da. Bitte, danke, danke, bitte. Fenomenalna knjiga. Tu još ima mnogih stvari. Koliko smo mi šokirani nekim bečkim načinom običajima, života, što nas je sve spopalo, ta čistoća, pa ta prevelika urednost. Pa štedljivost. Ima tema štedljivost. Štedljivost, štednja do izbezumljenja, tako se zove poglavlje. I tu savjetuje našim ljudima kad ih Austrijanac pozove na večeru da jedu kod kuće, pošto oni naprave 4 šnicle za 4 gosta i sami im stave na tanjir. Ovaj, ali to naravno nije tako kod svakoga. I mogu da kažem, i povrh takvih iskustava, da ih vrlo cenim, ja sam umeđu vremena Austrijanac, ali ne mogu na to da naviknem, vrlo ih cenim po tome što stvarno ne bacaju. Zašto da kupim 14 šnicli pa da ih bacim? To je naša balkanska razularenost, kabadahijstvo, jel? Ajde, da se najedemo! A ovi kupe 4, pojedu 4, šta će mi 17? Mislim... A kako da pravim rođendan bez dve gajbe pa piva? Pa znam. A najsmešnije je kad ti kaže dođi na roštilj i ponesi sve za roštilj. I ponesi šta ćeš da piješ. Da, i za roštilj i šta ćeš da... E, to je istina da jeste, svako nosi jeste, svoje. Jeste, ali to je super. To je u stvari super. Zašto bi ja sad bio osuđen da jedem ono što su ovi odlučili? Možda ne volim kobaje sa sirom. Mislim, ali ja častim rođendan. Poželim da počastim, šta ti sad dobro, meni... Dobro, nisu Austrijanci takvi i mi smo ih vrlo iskvarili u svakom smislu. Jel jesmo? Jesmo, pa. Pa ne kaže se džabe da Balkan počinje na Landstrasse ili na Renvegu. Ovaj, mi smo toliko iskvarili bečlije koje se ne plaše kontakata sa strancima, a takvih ima još uvek dobar broj, da oni su jednostavno postali polubalkanci u mnogo čemu. A ono što je najdragocenije, to je što su naučili da se grle i ljube, jer ovde kad ti muškarac daje ruku, kao da imaš i sidu i deltu i sve odjednom, ako si i ti muškarac, jel? Znači, to naše bacanje, grljenje, to je za njih, ili naša bučnost, to njima toliko ide na nerve. Oni misle da se mi stalno svađamo kada prođu pored naših vrata, kada najnormalnije diskutujemo. Ali umeđu vremenu su, kažem, navikli, i otupeli većina. Da vole tu samoću svoju. Pa niko ne voli samoću. Ali pa zašto su tako tihi? Pa danas su takva vremena da su ljudi sticajem raznih okolnosti sami. Penzionerke, udovice, zato što su im umrli muževi, žive vrlo dugo jer je dobra medicina, dobar vazduh, dobra voda, jel sve je dobro. Znači šta, ako je muž umro kad imala 65, ona živi do 95, to je 30 godina, jel? Pa onda ima puno solo bečlija koji hoće prvo karijeru, pa možda nekad vezu, brak i decu. Pa onda ima i svih austrijskih saveznih pokrajina, onih koji su došli ovde da žive zato što im je tamo bilo tesno, jel? Ili što su bili drugačiji. Ja kažem, uvek Beč nije za džabe bio grad Zigmunda Freuda i teške psihičke bolesti, zato što ovaj, Beč je jedan vrlo, vrlo poseban grad. To je kolevka psihoanalize. Adler, Freud, Fromm. Svi su iz Beča.
Imate porodicu, dve divne ćerke. Jeste, velike ćerke koje su prave bečlike i suprugu koja je Amerikanka. I šta su ćerke? Žene su Austrijanke, ćerke su Austrijanke. Znaju srpski? Perfektno, znaju srpski, ali sa slatkim naglaskom. Ne znaju č i ć. I ne znaju, kako rekoh to, juče sam se sećala umesto setila i tako, tu su neke. I naravno ono što je najteže za našu decu koje odrastaju idući u nemačku školu, to je slaganje brojeva, jel? Da li pet mladića, petorica mladića, pet dečaka, pet dečka i tako dalje, tu je naš jezik izuzetno. I onda ovde ima jedan deo poruka mladima koji su ovde rođeni. Jeste, na kraju, da. To je vaša situacija. Poruka mladima koji su ovde rođeni, to su moje, da tako kažem, propovedi. Zato što ja smatram da je propoved nepravedno prezrena kao jedan način literarnog izražavanja, zato što ljudi je povezuju samo sa crkvom i sa popovskim propovedima. Međutim, propoved može da bude i, kako bi rekao, preporuke neke. I onda sam se tu potrudio da mladima koji su ovde preporučim, iako ne mogu ni da zamislim kako ide socijalizacija nekoga koji je ovde rođen, osim posmatrajući svoju decu. Ne mogu ni da zamislim, jel? Jer ti kad nisi negde socijalizovan od malog deteta, kad nisi prošao njihov sistem školovanja, sve moj slučaj, znači ti si potpuno neopterećen. Mene nisu u školi mi govorile učiteljice, ma nisi ti za gimnaziju, ide da budeš frizerka. Kao što ovde govore svakoj drugoj. Ili nisi ti za, ne znam, matematiku, idi ti da budeš automehaničar. Jer ja uvek kažem, dok god je neko ispod Hansa, Hans može da ostane šef, čak i ako je glup. Samo zato što se zove Hans. Znači, konkurencija stranaca je najveći horor za Austrijance. I bila bi, ruku na srce, za svakoga u svom gradu i u svojoj zemlji. Šta to znači kad čujem naše, i ovi što su se doselili, u svakom gradu ima, i ovi što su se doselili, sve oće, ovo, ono, mi za naše ljude tako govorimo. A šta da govori neko komu je došao neko s drugog kraja sveta i kao oće ista prava. Znači, mi moramo da budemo vrlo osetljivi i senzibilni, moramo da razumemo Austrijance, ne samo naše interese, da gledamo i naše nezadovoljstvo i našu poniženost, nego da znamo da, alo, moramo da nađemo sporazum. Pola naroda ovde je, u stvari, migratsko poreklo. Tako je. Svaki drugi čovjek na ulici stranac. Nema becirka takozvanog u kojem nema bar 20, pa do 50-60% kao u 15. Znači, to su ogromne. Nekada, na primjer, u elitnim becirkovima tipa 13, 18, 19, mogao si svećom da tražiš stranca, osim naše haus bez orgere koji su živjeli u podrumima vila bogataša. Inače, kakvi naši u 13., 19., 18., osim 18. oko Girtla. Inače, u životu, gore, u gore. Danas smo svuda, ne samo mi, zato što je danas struktura naših doseljenika mnogo, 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 mnogo viša. I što se tiče obrazovanja, i što se tiče, jel? Znači, imamo mnogo, nema bečke advokatske kancelarije, bolnice gde nema naših visokoobrazovanih ljudi. I u magistratu gde se izdaju vize. A vi ste mi rekli u jednom pripremnom razgovoru, ima dve vrste naših došljaka. Jedni nemaju nikakvu školu i kulturu, a drugi su preškolovani. Ne da nemaju nikakvu školu i kulturu, nego imaju vrlo malo škole. To je velika razlika. Jer kada neko je završio programiranje u Beogradu ili u Zagrebu, to je druga priča nego kad je neko završio srednju drvno-prerađivačku, ne znam, kožarsku, tek da bi nešto završio. Poljoprivrednik bio. Da, ili neku trgovačku 3 godine i tako dalje. To nisu svojom voljom neobrazovani ljudi, nego su jednostavno imaju malo škole, što ne znači ni da su glupi, ni da su tupi. Imaju više novca od vas i od mene. Pa to sam više manje, mene jedan... I zaradili su po 3 Mercedesa do penzije. Ja nikome ne zavidim, svakome, ono što kažu Nemci, gönujem, odnosno nek mu bude. Ali, na primjer, kad mi jedan naš majstor kaže, pa pošto ti je čas nemačkog, ja mu kažem cenu koju sad neću da kažem, a on meni kaže, si ti bre normalan. Ja kažem, a koliko je tvoj sat? A on kao, pa ja sam majstor.
Tako da po tome vidimo koliko ljudi cene obrazovanje i obrazovanost. Ja ako umem da ti zašrafim, što ti ne umeš jer imaš dve leve ruke, jer si ceo život čitao i nisi ni za šta, ja ću da ti uzmem, brate, stotkicu za dolazak, odlazak i rad. Za pola sata. I to je u redu. Ti meni ako uzmeš za sat i po, neću da kažem koliko, dobro. Ja sam lud. Ja sam lud, jel? Ali učiš moje dete nemački jezik. Ne, ne, za njega lično. I za njega lično? Da, za njega lično. Jel uče naši stariji ljudi nemački? Pa znam, kako sad da kažem, mislim... Srednja generacija. Znamo da zakon austrijski zahteva A1 da bi se moglo uopšte da dođe u Austriju, jel? Da, da. To većina naših ljudi završi ovde prilikom tih nekih turističkih boravaka. I to je to. A posle učenje, samo da se dobije viza, većina uči sa tim motivom i da se produži. Što je čovek obrazovaniji, formalno, to želi pre da nauči, jer ti formalno obrazovaniji znaju i engleski obično, relativno dobro. Pa onda mogu nekako i da... Tako se šlepujemo godinama, pa onda vršimo kombinaciju. Kako doživljava Austrijanac kombinaciju razgovora nemačko-engleski jezik, kako on to doživi? Pa Austrijanci koji su otvoreni prema strancima, njima je nebitno koji taj stranac jezik govori, oni žele da komuniciraju. Znači, a pošto svi vole da govore engleski, onda odmah se pređe na engleski, što našim oportunistima uvek daje mogućnost da kažu, e, pa svi me razumeju, što ja da učim nemački. Tačka. Što nije, kako bih rekao, neistina. Zaista svi razumeju, isto kao što te svi razumeju u tvojoj firmi za čišćenje i za raznošenje, zato što su tvoji. Jel? Ali da čovek nauči jezik zemlje u kojoj živi, to je kao biti slep kod očiju ili gluv kod ušiju. Znači, nema opravdanja za neučenje jezika. Se vratimo u vašu mladost, 18-19 godina. Da izbegnemo. Jugoturs. Vi ste... A ne, to je bilo sa 28. 28. Turistički vodič ili neko ko se bavi turistima. To se zvalo tada predstavnik, pošto nisam vodio u autobusima, nego sam bio stacionirani predstavnik Jugotursa u jednom hotelu. I tu ste govorili nemački. Jeste, i tu su došli prvi austrijski turisti. Koje je to godine bilo? 88. ili 9. Neum. Neum, dobio sam Neum, najgore mesto na obali, zato što nisam želeo da uradim nešto što je hteo šef Jugotursa, da budem zabavljač nemačkim turistima. Pa to je jedini grad na moru Bosne i Hercegovine. Tako je, ali je tad bio zaista Neum. Ja danas kad sam bio nisam mogao da ga prepoznam. U svakom slučaju, ja sam tamo 6 meseci sedeo u tom hotelu i dolazili su mi austrijski gosti koji su išli na hodočašće u Međugorje. Znači, to su bili uglavnom teški seljaci iz austrijskih brda, kojima su uz neke ćebad, neku toplu prodavali i hodočašćenje na Međugorje, sa 3 dana u hotelu Sunce u Neum. Znači, ja tamo šta sam video od Austrijanaca, ja sam bio zgrožen. Rekao, Bože, kakvi ljudi, polu ljudi, oni su govorili jezik. Jeste vi njih razumeli? Ništa. Ni njih nisam ništa. Jel danas razumete? Danas razumem perfektno svakoga. Ketna? Ne, ne, dijalekte i dalje ne razumem, to je nemoguće. Ali zato razumem bečke penzionere, mangupe, prave u sauni, koji govore ujtu, sve ih razumem. To je što te interekte, to onda ne zna da inde vli, inde vande, ge inde vande. E, njih skroz razumem. Ja ih ništa ne razumem. Ja ih danas, posle 30 godina, sve razumem. Pa još 20 godina. Ali kakav je to jezik? Eto, Floridsdorf ima svoj jezik. Pa ne baš, ima samo... Ali u sauni. U Floridsdorfu, u sauni. Da, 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 pa zato što je to radnički. Ništa ne razumem. A to je radnički deo. Tamo su šljakeri, penzioneri. Tamo nisu fina gospoda, doktori u penziji, profesori, nego radnici. A ovi na drugom kraju grada? Pa na drugom kraju grada je mnogo lepši jezik, naravno. To je i stvar sloja uvek. Znači, tu ima razlike? Tako da ne, pa da. E, onda ima jedna divna tema, kaže, o bečkom kulturnom životu, pošto to je Mozart, pa prodavci Mozart perikama prodaju karte i tako dalje. A to je jedan osvrt na još jedan događaj u gradu, znači hiperprodukcija vrhunske stare kulture koja se prodaje turistima, strancima. Bečlija, Austrijanci, sad su uništeni koronom naravno kao i svi, ali kako Austrija i posebno Beč žive od svoje prošlosti, pa ne znam da li postoji još jedna zemlja koja toliko savršeno prodaje svoje sisije i svoje... Bilo je 1 milion turista mesečno sa širom okolinom. Da li će se to vratiti? Pa ja se nadam da hoće, ali sad prvo treba da prođe ovaj 3. svetski rat i onda da prođu sve te kao boleštine
mada se najavljuju virusi ti za budućnost, ja više ni u šta ne verujem i živim isključivo od danas do sutra. Što je rekao drug Tito, živite kao da će 100 godina biti mira, spremajte se kao da će sutra biti rat. Sad moram malo da kupim neke vode i nekih zalika za podrum. I joda kad počnu atomske bombe. Pa nećemo ni to pomoći, nego da se mi vratimo na hranu u Beču. Hranu u Beču. Hrana u Beču bez leberkeze nema života. Znači, niti ima veze sa jetrom, niti ima veze sa sirom, a zove se jetreni sir. A to ti je u stvari debela šajbna nekadašnjih parizera, ispečena i roknuta u zemičku ili ti žemlju. Mit gürken. Jeste, pa malo ovog semfa onog. Znači, ja sam bio oduševljen kad sam došao u Austriju, rekao, čoveče, glavni grad Beč, glavni grad svinjarija. Znači, tih svinjskih proizvoda za nekoga iz Srbije, pa ovde je raj na zemlji. Mislim, nema šta fali od svinjetina raznih vrsta. Austrijske slaninčine, dobro, za čvarke nisu majstori, mora da se kaže, ali ovo ostalo svaka čast. A bogatstvo kuhinje Bečka šnicla? A Bečka šnicla, mislim. Bečka šnicla je... Italijanski proizvod. Dobro, dobro, to je jako divno što treba... A onaj čuveni izraz, zeksite bleich mit ein bugel und ova kobasica gnojava, kako... Gnojava, di ajtrige. Ajtrige, kako biste to rekli na... Gnojava, pa gnojava. To je punjena sirom. Daj jednu gnojavu sa ljutim semfom i okrajkom. I pivo, 16-ica u limu. Da, kriga. To znači otokring. Da, limenka. Limenka. Odnosno konzerva. Eto, opet bogatstva srpsko-hrvatskih varijacija. Da, ali su zanimljivi i oni kao mamungupi koji to jedu i piju i između sebe komuniciraju na takav način da jedan stranac uopšte ne... Meni je najlepše što dame posle opere top obučene izađu iz Ferrarija i jedu sa prostim narodom kobasice. Znači, to je bečka narodna zabava u suštini, Würstelstand. Međutim, danas pod navalom svih tih raznih svetskih kuhinja u Beču ima 5 štandova ili 10 pravih austrijskih izvornih, kao što i u Beogradu ima 5 starih beogradskih kafana još ili 10. Sve drugo je fusion. Znači, prodaju ti šta stignu. Prodaju obično muslimani u tim koje plaćaju Austrijanci, prodaju njihove svinjske kobasice i nudle i kebabe i pice i... Znači, danas nema više Beča izvornog skoro nigde. Nestaje ogromnim koracima od 7 milja. A kad je bio najlepši Beč? Pa sad, ja kad sam došao 1991. Beč je bio dosadni, sivi, socijalistički grad. Ja sam bio frapiran na Zujtiroler placu kad sam došao, koji sam, kako rekoh, video i zapadni Berlin, i Pariz, i London, sve za vreme studija. I kad sam došao u Beč, rekao, koja je ovo selendra, brate, šta je ovo? Kad sam vidio to sivilo, girtlu, kad sam otišao u prvi becirk, video sam lepotu i posle kad sam upoznao te ostale otmene četvrti, shvatio sam koliko je grad bogat. Ali tada je Zuidbahnhof takozvani stecište naših gastarbajtera sa šeširićima iz Negotinske krajine i sa onom čačkalicom u zubima. Iz Požarevca. Da, iz Požarevca, iz krajine, odavde, odande. Znači, tada su u Beču živjeli samo naši Austrijanci i Turci, i šačica Poljaka, i šačica Mađara, tu i tamo neki Čeh. Koga je bilo najviše? Pa uvek naših, naravno. Uvek naših. E su naši bili fini? Pa naši su uvek smatrani odličnim majstorima, kaže što Jugosloven okom vidi, to rukom napravi. Vrlo cenjeni majstori, zato što su u ono vreme bili izuzetno solidni, čestiti, pošteni i neverovatno vredni. Što je naravno u njihovim porodicama izazivalo toga da tata nikad nije kod kuće, mama nikad nije kod kuće, uradi se jedan posao na belo, pa se uzme torbica pa na crno, pa vikendom, pa ovo, pa ono. Znači, o tome ljudi isto vrlo malo razmišljaju koliko je ovde među našim, opet kažem, ljudima, tih koji su dovedeni od baba i deda iz sela, tih koji su ovde upali kao s neba, koje su ponižavali, koje su slali u specijalne škole, takozvane zonderšule, jer nisu znali nemački i tako dalje. Koliko je tu faktički, psihički prilično oštećenih ljudi, pa onda kad su došli izbeglice sa svim svojim traumama, pa onda kad su došli... Mi danas u Beču imamo vrlo, vrlo, vrlo mnogo naših ljudi koji imaju vrlo težak duševni život. To ne prolazi tek tako.
To su iskustva vaše. Pa kako ne? Pa ja sam imao posla sa svim generacijama, uvek. Jer klubovi naših radnika nekadašnji, ja sam ih obilazio, išao na zabave, na proslave 8. marta, i ta. Mislim, pasuljijade, ma nema šta nije, pa klub Jedinstvo legendarni, pa... Tombola u Jedinstvu. Ma, pa i Granke, pa... Ja sam se svuda kretao, ali je moj izvorni, da tako kažem, moja izvorna interesovanje je urbano, volim urbanu kulturu, ali nisam neki koji je ono kao ja, narodnjaci, ni slučajno. Jer sam odrastao u takvom kraju gde su narodnjaci bili kod Dobar dan. Ja ne mogu sada se pravim da sam ceo živo slušao s jedne strane Baha i Beethovena, a s druge isključivo Dire Straits. Ja? Bilo je tu svačega, iz okoline su uticaji ogromni i na decu i na ukus i na sve. Kaže ovde, uloga polova u moralu Beča. Kakva je uloga polova? Pa uloga polova je svakakva. Ima li ovde? Ovde, su... na primjer, žene najviše mrze, ono što su uvek mrzele i mrze i dan danas i u svakom gradu, osim ako nisu posebne, a to je da ih muškarci skidaju pogledima i da zvižde za njima i da se pritom hvataju za nešto ili tako. A ja tako jednostavno pokušavam da onima koji dođu u Beč eventualno objasnim da čak i najpijanija, najdrogiranija, polugola Austrijanka, ako kaže ne, da je to ne. Da. Znači, nema to skinula se pa me napalila. Htela je. O čemu mi pričamo? Zar tebi nije dozvoljeno da se ponašaš kako god hoćeš kad se napiješ? Zato što si muško. Ali sad žena kad se napije, ona sigurno hoće nešto ovo, ono i tako. Znači, dok to mi ne prevaziđemo. To je velika, znači, zabluda. Pa kako da ne, mislim, to ne da je zabluda. A šta je sa damama sa ulice iz Girtl 90. godine? Gde su nestale one? Pa, tada je bila dozvoljena ulična prostitucija i dozivanje s vrata, toga više nema. One su sad unutra u salonima za masažu i tako, mislim, to, tu su. Jako zanimljiva priča. A sada da se vratimo malo... Nemamo mi toliko vremena, gospodine. Nemamo, ali da prođemo kroz vašu literaturu. Da. Puno knjiga ste doneli, poklonit ćemo ove knjige Beč za naše na nemačkom. Jednu imamo na srpskom, kakvom god. Od ovih drugih, da krenete redom. Šta ste prvo napisali od ovoga? I ukratko, pošto tu ima divnih stvari, ima jedna knjiga o starim gastarbajterima, Turcima i našima. Divna knjiga. To je trojezička knjiga. Jedina trojezična, ja mislim skoro jedina, da. Zove se Mi ptice selice i objavljava. Na turskom, nemačkom i srpskom. Ne srpskom, nego na kojem je god ko pričao. Tako da, na primer, ja sam te intervjue radeći s tim ljudima bio oduševljen. Evo, na primjer, samo jedan mali isečak. Uvek sam se dobro slagala sa Austrijancima, jer sam se osjećala kao niža. Kako je to lepo i simptomatično. Uvek sam bila korak nazad i osjećala sam da moram tako, jer je svaki u svojoj državi bolji nego ti stranac. I ima sva prava. Iako je možda gori čovek, njemu će više da se uvažava sve. Čula sam ponekad da kažu za mene, Zizo blöd, ona je glupa. Ali ja kažem, mah nichts, nema veze. I dalje radim. One sede i pričaju, a ja idem, delim pacijentima kafu i užinu, šalim se s babama, a one se smeju, valjda što ja loše govorim nemački. Kad dođu sestre, moraju svi da ćute. One su ko policija. Masirala sam pacijentkinje i kad dobijem po 5 ili 10 šilinga, ja sva srećna. I uopšte me se ne tiče šta druge sestre rade. A kakvi su Turci? A pa Turci su uvek nešto prilično značajni, posebni, bar ti koji sam ja našao, nemaju tako ta osjećanja da su niži. Ali dobro, to može svako da pročita. Divna knjiga. Nažalost, ta knjiga je razgrabljena, što kažu na nemačkom, vergriffen, odnosno rasprodata. Bilo je 2000. izdanje, Drava Verlaga, pa trebalo bi da se ponovi po mom, jer bi, ja mislim, ljudi rado čitali. Apsolutno. Ali ko to zna, Samo jedno podpitanje, kako deluju, ajde ovo već za naše, na našem, to je logično, pametno i lepa knjiga, divna, ja je čitam, a kako to sad sve izgleda Austrijancima kad to isto čitaju na nemačkom? Ne čitaju isto, zato što je ta prva knjiga izdanja originalno iz 2008. a ovu sam aktualizovao na 2020. samo na našem jeziku, a ova iz 2008. je, znači, zastarelija po mnogo čemu,
Ali tu su i drugi stranci, nije samo za naše. Tu su i Crnci, i Turci, i Muslimani, i svi su tu zastupljeni. I kako su komentarisali kolege u magistratu kad pročitaju? Pa, uvek su me smatrali u magistratu, da tako kažemo, Šreger Fogel, to se zove malo kao ono šarena ptičica. Imam veliku sreću da imam razumevanje moje načelnice, jer to što ja radim, na primjer ova akcija s majicama, FPÖ se žalila u gradskoj skupštini da ja blatim nemački jezik i tako dalje. Negde drugde bi me možda zbog toga otpustili, ali hvala Bogu ja bih vas nagradio. Hvala Bogu, još uvek živimo u demokratskoj zemlji. Ovo je velika vrednost i ovo što vi radite je fenomenalno. Imate onu malu, jednu četvrtastu knjigu. Jeste, tam je najomiljenija. Zove se Uporedni rečnik nauke o strancima ili privremeni sistem komparativnih predrasuda. A na nemačkom Vergleichen des Wörterbuchs Ausländer Innenologie oder das vorläufige System der komparativen Vorurteile. I sad bi čovek pomislio, koji zna šta ovaj sere ovde, s oproštenjem, ali se radi o tome da sam ja samo pokupio sve predrasude o strancima koje postoje i lepo ih nanizao jednu ispod druge. A niko ne voli predrasude? Niko ne voli da se zna da ih ima. I još da mu ih kažeš. Još da mu ih kažeš. Hoćete da nađete jednu predrasudu? Pa evo, na primjer, jedno malo parčence. Neku predrasudicu. Na primjer, predrasudica. Ali ja sam uvek poredio te predrasude koje imaju desničari, odnosno većina naroda, i koji imaju levičari, ovi što kao vole strance. Jer su svi prepuni predrasuda. Evo sad, ako mogu da prevedem ovako simultano, knjiga postoji samo na nemačkom. Znači, stranac vidi i gastarbajter čuška nake. I onda počinje opis šta je stranac, muškarac koji drugačije izgleda, drugačije miriše, drugačije govori, koji svoju ženu ugnjetava i svoju decu teroriše, koji je glup i ne zna jezik domaćih, ili uopšte, ili ga vrlo teško i nerazumljivo govori, koji obavlja prljave poslove, kog možeš da sretneš na svakoj baušteli, ko vozi Mercedes-Benz sumnjivog porekla, i tako dalje, i tako dalje. I vi ste to napisali na nemačkom, Nemcima, Austrijancima. Austrijancima, da čuju malo šta misle čisto. I šta misle? Pa sve to tako misle. A onda levičari, ovi koji kao vole strance, e, oni kažu, Ausländer vidi i doseljenik, migrant, strani sugrađanin, nikada čuš, nikada kanake, nikada uvreda, ništa. I onda dolazi opis. Bespomoćno, časno, ljubavi vredno, marljivo biće muškog pola, koje je iz teške nužde došlo u našu zemlju, koga država muči i maltretira, kojem se treba venčavati i solidarnosti, itd. Znači, razmak između ta dva sveta predrasuda je ogroman, i onda sam na kraju knjižice onda napisao još 10 preporuka za uspešnu integraciju. Nisam hteo da ih nazovem zapovesti, da ne bi kogo hulio, nego preporuka. I onda, znači, i domaći i stranci imaju po jednu preporuku. Dobro. Naprimjer, prva preporuka za domaće stanovništvo. Zaboravite gluposti o tome da ste vi narod domaćin. Pošto vaši navodni gosti u vašoj navodno sopstvenoj kući već po treći put se razmnožavaju i rađaju decu, čiji je maternji jezik vaš i često jedini koji stvarno razumeju. A onda isto za domaće, zaboravite glupost o tome da ste u tuđini, u zemlji u kojoj su čak i vaši roditelji odrasli. Da, da, to je tačno. Znači, ljudi moraju da shvate te neke najosnovnije stvari, a one su obično grube i ružne. Niko ne voli sebi da prizna da ima kompleks niže vrednosti. Niko ne voli sebi da prizna da se osjeća večno poniženim i uvređenim. I onda dođe kući, psuje Austrijance pred decom, sve najgore priča o njima. Šta onda mogu ta deca da misle o ljudima u zemlji u kojoj žive? Opet samo najgore. I to se tako prenosi iz generacije u generaciju. Ti ako si oštećen, brate, što bismo rekli, nemoj decu da truješ. Da. Tvoja deca imaju mnogo veće šanse. Ali zato idi u školu na sastanke roditeljske, zato nađi nekog ko zna nemački da ide s tobom u školu ako ne znaš. Zato čitaj Mitteilungen iz Mitteilungshefta, zato potpisuj uredno, zato dete podseti da uči, čak i ako ne umeš da mu pomogneš, nađi neko ko će mu pomogne. Jer naši su ljudi ceo život samo da sagradim još jedan sprat na kući i da dogradim štalu i da kupim još veća kola. I vraćam se dole. I gde su njihova deca ostala? Ovde.
automehaničari i frizerke, što su vrlo cenjeni pozivi. I imaju para. I oni su pravi majstori svog posla, svi naši ti ljudi. Svako ima para. Ali, umesto da su stanovali kako su stanovali, a gradili sprat, trebalo je deci da plate bolji stan učitelja privatnog i tako dalje. A tad se nije tako mislilo. Da. A onda je na kraju Ćao došao po svoje i svi ostadoše ovde. Samo da dočekam prvi dan penziju i odmah se vrćem u Požarevac, nikad Beč neće me vidi. Evo ga i sad peta godina penziju primao. Kakvi neće, kakvi neće. Ti ljudi su u principu negde najtužnija generacija, zato što su proveli vreme u tuđini ceo život. Ali u stvarnoj tuđini, pošto nikad ništa nisu razumeli, jer su vrlo malo znali jezik, vrlo malo, većina. Ali su bili jako vredni. Užasno vredni i super štedljivi. Super štedljivi. Znači, Austrijanci su mala deca kako naši obrću euro. Austrijanac možda obrne jedan put, naši sedam puta. Kao da imaju zmiju u džepu, kaže naš narod. Pored sve te velike, velikodušnosti. Ja ću platim, nemojte meni, ja ću platim. A ovamo zmijice samo iz džepova. I oni su jednostavno, njima je propao život. Oni su sanjali, oni će sada štrikaju i da peku rakiju, a deca i unuci će da im se igraju u dvorištu. Posle decenija grbljenja ovde. I šta je sad? I dalje su često u stančiću, čekaju kad će unuče da odvedu u školu ili da ga vrate, koje često ne zna više jezik. Srbija i sve druge države su prepune sirotih baba i deda, ako su još živi. I prazni koji se. Čiji unuci ne znaju jezik. Kada svi dođu iz svih zemalja sveta. Moja majka je bila jedna od retkih koja je bila ponosna što njene unuke znaju. Ove druge dođe unuk iz Nemačke, kaže, joj, ja ga ništa ne razumem. Ja pitam, hoćeš da jedeš bakino zlato, a on me ovako gleda. Nein, kaže. I tako. Kako lepo da izađemo iz ove priče? Otkud znam, možda opet nekim citatićem. Imate divnu dramu. Napisali ste dramu. Pa ne bih ja to nazvao drama, to je više burleska ili revija. Dobro. Da. U formi dramskog teksta. I sa 15 rimovanih pesama. Zove se Država bez teškoća i govori o Austriji bez jednog jedinog stranca. Da li je to san Austrije? Pa to je san nekih političkih stranaka. Ali ko bi onda radio sve ove poslove? Pa njihovi ljudi kada ne bi stalno išli na štemplovanje i kada im se ne bi osladilo da ceo život budu nezaposleni od 22. godine. Znači, sve ovo što smo kritikovali naše, možemo sad da zaboravimo, možemo kritikovati i Austrijanci. Austrijanci su opet naše pokvarili što se toga tiče. Jel' tako? I naši naučili od Austrijanaca, udri, brate, štemplovanje, pa da. A ovamo na crno, divota. I da li je igrana ta burleska? Burleska je igrana nekoliko puta od omladinskih pozorišta i amaterskih. Jednom na nemačkom, tri puta na nemačkom, jednom na našem jeziku. I tako, mislim, zabavno je, pošto dolazi super žena s neba i sve strance u zemlji specijalnim kosmičkim aparatom zvanim deneutralizator pretvara u vazduh. I onda predsednik Republike mora da ide kod superfrau u Alpe, a ona tamo prede vunu i mora da je moli da vrati strance. A zašto da ih vrati? Pa zato što nema ko da radi. Zato što su prazni bordeli, zato što su prazne kuhinje, zato što nema više učiteljica trbušnog plesa, joge, nema više budističkih vođa. Nema više vozača, tramvaja, autobusa. Znači, to je sve istina. Pa, ja sam to želeo da napravim opet kao aluziju na Die Stadt ohne Juden, odnosno Grad bez Jevreja, taj stari antisemitski film. Jer je stalno ta želja da nema stranaca, a stranci tu već 50 godina. Da, to je taj još jedan paradoks. To je još jedan paradoks, ali ima mnogih paradoksa i u Srbiji ljudi zatvaraju oči pred mnogim stvarima i u Hrvatskoj. Žive neke istorije koje nemaju veze s mozgom, žive u nekim prošlostima, u mitovima. Ali to je sve ljudski i mi živimo u jednom vrlo lošem vremenu koje je vreme propovednika, lažnih, budala i diktatora. A šta je vaša životna filozofija? Zašto vi živite? Ja živim da bih prosvećivao. Zvuči možda malo pretenciozno, ali meni je vrlo važno, na primer, da ja našem čoveku stvarno dobro objasnim nemački ili da Austrijancu stvarno dobro objasnim naš jezik ili kada savetujem da stvarno čoveku dam pravi savet koji sam proverio 10 puta.
prethodno iz pravih izvora, a ne rekla kazala. Jel? Znači, to su važne stvari, da konkretno pomažeš bližnjima, zvuči hrišćanski, ali ja stvarno to volim i čini me zadovoljnim. A najviše volim kad se ljudi smeju mojim tekstovima, ako je to moguće. Mene ste nasmijali par puta i svi gledalci koji kupe ove knjige ili ih negde nabave, a gde ih mogu nabaviti, recite? Pa to je malo problematično jer ja imam tih nekoliko, to je beogradski izdavač, može naravno da se naruči, može da se naruči i ova elektroknjiga da se čita preko novinarnica.rs, ima isto ta knjiga, ima i moja druga knjiga, posebno za Beograđane, interesantna, odnosno one koji vole Beograd. Zove se Mali pojmovnik Beograda s početka 21. veka. I ta knjiga, tu sam u nekoliko desetina pojmova sažeo moj rodni grad danas u 21. veku. O tome ćemo na jednom od sledećih gostovanja, ako pošto bude. Ste ostavili jako lep utisak, bar na mene, drago a ne znam mi. Kako na gledaoce, obzirom da ste ovako otvoreni i direktni, to se... Ali mnogo pričam, treba me izdržati. Ma što pričate, nego mnogima se neće dopasti ono što pričate. Pa sad šta da kažem. A neki će se oduševiti. Ne znam. Direktni ko su vaši gledaoci, ne znam, ako bude na YouTube-u, ko zna ko će sve biti. Biće na YouTube-u i hvala vam zbog toga i hvala na ovom divnom gostovanju. Bilo je inspirativno i može se dosta naučiti od vas. Drago mi. Bićemo mi ponovo u kontaktu, ako preživimo ovo izdanje. Bio je gospodin Goran Novaković, Beč za naše, pisac i profesor nemačkog jezika. Ovo je You Magazine. Idemo dalje.